To je za nas bila ovako izuzetna aktivnost. Moram da vam kažem, ne ulazim u detalje i u sukobe, ali alarmantno nam je saopšteno da bolesnici nemaju šta da ruče. Mi smo kao i bezbroj puta do sada, kad se radi o takvim situacijama, obezbedili i odneli ručak i sinoć večeru. Mi ćemo da premostimo te probleme koje ima, a to ne može da traje u nedogled. Nemamo mogućnost da to traje duže, ali dok se ta situacija nas reši, mi ćemo tu pomoći maksimalno koliko možemo, ali zaista u ograničenim vremenskim uslovima. Možete opet da kažete koliko